ako sam dobro razumeo, ovde se planira paljenje logorske vatre u dvorištu. Jok na sunce će da pričajem, ako nešto neće moći, gospođo! Pa vidi kako ja izgledam. Izgledaš normalno. El, vidiš kakvi su mi podrošnjaci? Kako ljudi danas žive, takvu knjigu treba neko da napiše. Kako ja, na primer, živim, jao! Prija, ne treba više da brineš. Neće više da te uznemirava.